Ćao Marko. E, čao, čao. Kaži nam, imali smo prilike da vidimo proteklih par dana, našli si se u žiži javnosti za saradnju sa Elektrom. Jeste. Vidimo da si trenutno sletao iz Berlina. Jeste. Da li možeš nešto malo više da nam kažeš o tome, kako ti je bilo, kakva je Elektra privatno? Pa iskreno, evo sad, kao što si već rekla, sletio sam prije pola sata, možda jedna sam došao od zeva u studiju kod vas. Letno je kasnije nekih 2 sata, ali dobro, nema veze, malo, uvijek ima nekih turbulencija i nešto, ali dobro, nikakav problem nije. Što se tiče te saradnje, mogu kažem da je bilo prelijepo, iskreno, Elektra, eto, ljudi generalno imaju predrasude o ljudima, tako nešto nemam pojma, ali iskreno ja nemam nikad predrasude. Dosta sam vremena proveo po inostranstvu, vidio sam, mogu kažem, svega i svačega, ali za Elektra mogu samo kažem riječi hvala, iskreno. Dobro, kažem, malo pre je Žana izjavila u emisiji kako je Neca bio zaljubljen u tebe. Da li možeš da nam prokomentarišeš to? Pa da je Neca bio zaljubljen, mnogo kažem, ali da mu se na neki način sviđam, kao što je već u četvrtom sezonu, tako bilo kad je on bio jako nevalentan prema Bori koji je tada bio zauzet, tako, neću da kažem da je bio nevalentan, ali da je pokazivao tako neke, da je davao neke znake i nešto, da ima neke simpatije, da jest. Tako da apsolutno mogu potvrditi njene riječi, to što god da kaže, sve je tako. Znači, podržavaš je? Naravno da je podržava. Važi. A kaži mi, nisi se javio Sofiju u Ninici? Pa iskreno nisam Žanu vidio 5 dana, prvo sam njoj prišao da se javio, nju sam gleda progovorio s njom pa riječi, ono koliko god može na te reklame, i zapalili smo cigaretu, tako da nisam se nikome javio, javio sam se Darko, onako, Darko Tanasijević se javio, brzinski, ono, žaronski rečeno, tako da sam gledao sa Žanom, onda da nju zagrlim i poljubim, eto, iskreno. Dobro. Tako da nikakve veze nema, mogu se im komentarisalo se u medijima da te možda Elektra ukrala od Žane i tako to, da li je nešto možda to poremetilo tvoj Žanin odnos? Naravno, da je Žanin, ja, ne, apsolutno nije poremetilo ništa odnos, imamo jedan jako, jako super odnos, da kažem, ajde, jako, mislim, skroz normalan odnos, dvoje smo razumnih odraslih osoba, tako da se itekako razumijemo i kapiramo. Niti mene može ko da ukrade, niti bilo koga može da ukrade bilo ko, osim ako taj neko odluči da sam ode ili nešto, tako da te insinuacije, što ljudi govore da mene neko ukra ili nešto, apsolutno ne, to je bilo saradnje, kao što sam već rekao, vezano za spot koji se snima u Berlinu i ništa više od toga. Baš, hvala puno, Marko. Hvala puno.